I jedan još deo koji nam je ostao vezano za EMG signale, gde smo već rekli kako se vrši normalizacija i koji su problemi. Jedna stvar samo koju bih ovde napomenula, i to sam videla par puta kad istraživači greše u tome, iste metode analize koje koristite na samom merenom signalu morate da primenite i na signalu koji vam služi za normalizaciju. Ako ste videli na onoj slici obvojnice, kada potražite maksimum obvojnice, on je manji od maksimuma ispravljenog EMG signala, što je negde i očekivano, i onda ne možete da tražite maksimum apsolutne vrednosti za maksimalnu voljnu kontrakciju, već morate na isti način napraviti obvojnice za ove tri ili 4 ponavljanja i da kažete da nađete maksimum od maksimuma, maksimum za svaku i maksimum između njih, da bi to poslužilo kao parametar kojim ćete da normalizujete obvojnicu recimo nekog signala tokom hoda ili tokom neke mišićne kontrakcije. Tu dosta greše istraživači kada rade, ali eto jedna stvar koja ne piše mnogo u knjigama, koju mi se učinilo važnim da spomenem. Što se tiče tehnike vremenske normalizacije, znači kada imate više ponovljenih sekvenciji voljne kontrakcije, i ovde ne mislim samo na EMG, nego na bilo šta što ne traje iste dužine. Za EKG je to jednostavno, jer u principu kada normalizujete, osim ako se ne radi o nekom EKG-u koji je na neki način patološki problematičan, onda u tom slučaju nećete moći dobro da izvedete ovo usrednjavanje po ansamblima, odnosno usrednjavanje po tim segmentima u vremenskom domenu. Međutim, ako očekujemo slične aktivacije, znači neko nije nagazio na stepenik u rupu, neko se nije sapleo tokom hoda, ono što se najčešće radi je deljenje na isti broj segmenata, ekvidistantnih segmenata. Sad, ako vam jedan pokret traje, ne znam, 4 sekunde, a drugi traje 5 sekundi i jedan i drugi podelite na 10 segmenata i onda, naravno, tu sad smanjujemo malo i rezoluciju vremensku EMG signala. Ovo je ilustrativno pokazano na 10, najčešće se radi sa više segmenata i na taj način možete da uradite vremensku normalizaciju. To je, da kažem, ilustrativno pokazano nešto što pretpostavljam da ste već čuli u nekakvoj digitalnoj obradi signala, što se zove upsampling i downsampling, tako da možete i kombinacijom up i down samplinga, a možete i kroz ove segmente da radite koji odgovaraju donekle samim tehnikama upsamplinga i downsamplinga. Sad, stigli smo do drugog dela lekcije koji se odnosi na vizualizaciju signala. Ja sam vama već rekla da onaj klasičan dijagram toka analize možete da zaustavite u nekom trenutku ako se pokaže da je vizualizacija signala to što je vama apsolutno dovoljno. Znači nekad se analiza zaustavlja na samoj vizualizaciji, nema potrebe ni za statističkom analizom, nema potrebe za primjenom algoritama mašinskog učenja, nekad se nakon prvog koraka predprocesiranja biosignala izdvaja informacija vizuelno do koje ste želeli da dođete. Sad sve zavisi od situacije kakvu imate. Nekad će taj dijagram toka da bude kompleksan, prilično, a nekad će biti relativno jednostavan. Ima još jedna stvar koju bih voljela kod vizualizacije da vam kažem, a to je da čak i kod najkompleksnije analize signala, najkompleksnijeg i najdužeg dijagrama toka, workflow dijagrama, vi ćete morati da primenjujete vizualizaciju za svake međukorake da biste bili sigurni da je signal na odgovarajući način prošao transformaciju i da proverite prosto kod koji ste realizovali i napisali za potrebe neke analize. Dodatno, ono što je prisutno u biosignalima, bez obzira da li postoje standardi za njihovu kliničku upotrebu ili ne, to je da se skoro u preko 90% slučajeva ne radi isključivo automatska analiza. Dva su razloga. Recimo, ako uzmete standard za analizu EKG signala koji je u klinikama primenjen, tamo ćete da vidite da uvek mora da postoji, zato i oni klinički EKG uređaji imaju štampač i zato lekar mora da posmatra i signal u vremenskom domenu, a ne samo parametre i tabele na osnovu dobijenih parametra. I tamo uvek imate vizuelnu proveru na signalu.
u samom standardu, znači to je jedan razlog i to ne važi samo za EKG, to važi za skoro sve biosignale. Druga stvar zbog koje se to radi, ako, na primjer, dijagram toka koji se završava, posebno onaj koji se završava mašinskim učenjem, automatski daje informaciju o dijagnozi pacijenta, na primjer, to ume da bude u nekim legislaturama prilično kritično, zato što ne može mašina sama da odlučuje o sudbini pacijenta ili o sudbini neke osobe. Ovo se odnosi na druge podatke, na primjer podatak za socijalno osiguranje, za zdravstveno osiguranje i tako dalje. Sve to može da ima dalekosežne posledice i ono što se savetuje najčešće, savetuje se kombinovan pristup. Znači da se rezultati mašinskog učenja kombinuju sa ljudskim faktorom gde u principu čovek je taj koji kontroliše automatski rezultat i koji donosi konačnu odluku o nečemu. Znači nije sve prepušteno mašini. Naravno, sad to, kažem, opet zavisi od legislature. Inače, postoje velike kritike takvih automatizovanih primjena različitih algoritama. Znači ne samo onaj problem gde mi moramo da imamo nekakvu manuelnu korekciju ili manuelnu proveru rezultata, jer prosto to su osetljivi signali na šum i šum nekad može da zamaskira taj rezultat, nego i iz razloga što mašina ne može sama da donosi odluku o nečijoj sudbini ili dijagnozi ili nečemu drugom. Te kritike su uglavnom usmerene ne za ove tehnike o kojima mi pričamo, u većim delom su usmerene skoro u potpunosti za algoritme mašinskog učenja, ali to je neka, da kažem, druga tema. Svakako vizualizacija signala jedan od važnijih elemenata za svakog ko vrši analizu signala. Na kraju krajeva i kada predstavite taj rezultat, sećate se, pišemo izveštaje da bi neko znao šta je to što mi radimo i da bismo predstavili svoje rezultate. Vizualizacija je jedan od ako mogu da kažem, najmoćnijih načina da se komunicira i da se publici, sad koja god to bila publika, u naučnom smislu, naučnoj javnosti i tako dalje, predstavi rezultat neke analize. U R-u ggplot2 paket, tako se zove, možete da instalirate na onaj klasični način pozivom install packages, ali sećate se, imate u RStudiju ovaj tab packages gde kliknete na install i onda možete da ukucate, sećate se onog autocomplete u R-u, on radi autocomplete i za ove pakete sa krana, možete da odaberete repozitorijum, kran je podrazumevani i nakon toga da imate instaliran ovaj paket. Zgodno je da ga imate, za kolokvijum nam neće biti potreban, gradivo za kolokvijum smo prošli, ali za ispit bi obavezno bilo potrebno da ga imate na računarima na kojima budete radili, bilo da su to desktop računari u laboratoriji ili vaši laptop računari. Sad, ja neću pokretati svoj RStudio, to ću raditi u onom uputstvu za vežbu, ali kod kuće možda nije loše da probate sledeće komande kada instalirate paket i aktivirate ga pozivom library funkcije, to je example geom point, gde možete čak i da ukucate ovaj deo. ggplot dolazi s jednim ugrađenim podacima koji se zovu diamonds, koji su vrlo interesantni, ugrađeni su zapravo u R-u i u ggplot paketu unutar R-a i oni se najčešće koriste za primer šta sve možete da radite sa podacima, zato što ih ima sasvim dovoljno. Ima 50.000 redova, zapravo sadrži podatke o 50.000 dijamanata, od kojih su neki kog su kvaliteta, oblika, sjaja i tako dalje, cena u kojem im je opsegu, koji je karat i ovde možete da vidite neki deo informacije o tim podacima, recimo boja, odnosno kvalitet boje dijamanta kakav je. I ovde je dat jedan primer vizualizacije ovog skupa, gde skrenula bih vam pažnju na par stvari. Ovo je skoro pa savršen primer po nekim, da kažem, najstrožijim pravilima vizualizacije. Prvo je broj dijamanata po određenim grupama u smislu
kako je napravljen njihov rez, odnosno kog su oblika, od ovih fair, koji su najlošiji, do ideal, koji su najbolji. I ono što možete da vidite, to je raspodela ovih dijamanata, to jest ovih podataka u samom skupu. I nakon toga ide clarity, koji takođe ima neke svoje kategorije, i ono što takođe možete da primetite, to je da clarity ne zavisi od toga kakav je kat i da postoje različite kombinacije ovih dijamanata. I ovaj grafik je vrlo informativan i on vam daje 3 dimenzije na dvodimenzionom grafiku. Dvodimenzionom u smislu da imate 2 ose, a treća dimenzija je kodovana bojom na ovim bar dijagramima. Šta njemu fali da bi bio savršen po nekim, da kažem, opšte prihvaćenim, važećim, tekućim kriterijumima? To je da bi trebalo da se nacrta vodoravno. Iz nekog razloga ljudsko oko bolje poredi dužinu nego visinu i jedna od pravila vizualizacije jeste da se flipuje, odnosno da se zrotira ovaj grafik kako bi on bio odgovarajući. Naravno, vi se sad možete igrati sa različitim varijantama, možete vidjeti šta je to što su autori ggplota ili ggplot2 paketa predvideli, pa recimo zanimljivi su podaci o tome kako cena i broj karata zavise, što je vrlo interesantno. Ovde postoji jedna tačkica, sad ne znam koliko se vidi, pošto su one relativno svetle. Ono što je zanimljivo sa ovim svetlim tačkama, to je kada imate 50.000 tačaka, onda vrlo jednostavno možete da vidite kom skupu pripada najveći deo vaših podataka i gde ih ima najviše. I ovde takođe po ovim podacima možete da vidite neke vrlo diskretne vrednosti, što znači da se najčešće karat određuje kao 2, 1,5, 1,7, a da skoro da uopšte retko kad imate karat zastupljen 1,9. Znači to su sad neki standardi koji su uticali na izgled ovog grafika. Dosta toga može da se otkrije samo posmatrajući sam grafik. Oni od vas koji planiraju da kupuju dijamantske prstenove mogu da vide da recimo raspon cena za isti karat je jako veliki, tako da treba voditi računa, pretpostavljam, gde ih kupujete i po kojoj ceni. Šta je dobro za ggplot2 paket? Osim ove vizualne prezentacije do koje se jednostavno dolazi, što je odluka generalno ARA da uz malo koda dobijete puno rezultata, to je što je on fleksibilan. Dosta stvari možete da promenite uz malo muke i ima relativno visok nivo apstrakcije, što ćete možda da osetite tek kada budemo prošli neke konkretne primere. Ono što treba takođe da imate na umu, iako mi možemo u ggplot2 graficima da kodujemo treću dimenziju, on nije pogodan za 3D grafike, zato postoje posebni paketi, nije pogodan za grafove iz teorije grafika i nije pogodan za interaktivne grafike. Ako nam vreme dozvoli, ja bih vam vrlo rado pokazala primere na internetu interaktivnih grafika. Ako ne završim to sad, snimit ću taj deo uz uputstvo za vežbu. Inače, ovaj paket postoji od 2005. A ako budete hteli neke dodatne materijale na internetu, ja sam za ovu prezentaciju, za sledeće predavanje, pripremala materijale po ugledu na ovo uputstvo za grafike u ARU sa Harvarda. Šta je to što ggplot2 uključuje? Ovo parče torte nije ovde bez razloga, to su lejeri, slojevi. I taj deo gde se omogućava da kreirate grafik sloj po sloj i da dodajete različite podešavanja na vrlo jednostavan način dodavanjem samo operatora plus je veoma zgodno. Naravno, postoje posebne klase grafika gde vi možete da snimate vaše međurezultate, zašto recimo neki drugi paketi, programski jezici nisu tako fleksibilni, ali kad dođemo do konkretnih primjera, pogotovo primjera koje ćete imati na vežbi, vidjet ćete na šta mislim. Ja sam ovde dala linkove za ono što sam već negde spominjala na prethodnim predavanjima, a to je da za MATLAB i za Python takođe postoje ggplot2 funkcije, jer je on toliko popularan postao da su ga i drugi programski jezici poželeli. Šta su osnovni elementi grafika, što možda stoji na početku, ali na kraju se osvrćem na taj deo na ovom slajdu? Prvo su podaci koje prosleđujete i koje želite da predstavite.
Potom tu je aesthetic mapping ili estetsko mapiranje, vidjet ćemo na što se konkretno odnosi, geometrijski objekti, statističke transformacije, u nekim slučajevima čak i proračuni različiti. Samo dodavanjem jednog sloja vi možete da nacrtate linearni ili nelinearni model podataka u R-u primjenom ggplot2 paketa, što na primjer ne možete da uredite tako jednostavno primjenom onih standardnih funkcija u R-u. Sećate se, radili smo LM funkciju za linearni model ili smo radili plot funkciju za jednostavni grafik u R-u. Potom tu su skaliranja, različite definicije koordinatnog sistema, pozicioniranja i oblikovanja. Vidjet ćemo konkretno na što se ta oblikovanja odnose. Šta je takođe jedna od preporuka, iako je ggplot2 ozbiljno dobar paket koji može da se koristi za vrlo profesionalne vizualizacije i ne samo da može, već se i koristi u praksi. Za jednostavnije grafike gde vi samo treba da proverite neki među rezultat, ja vam ne bih savjetovala da morate baš da uzimate ggplot2. Neka moje iskustvo je pokazalo iz prakse da su one plot funkcije vrlo dobre kada hoću da proveravam među rezultat i kada dođem do konačnog rezultata koji hoću da prikažem na nekom grafiku, tek onda aktiviram biblioteku ggplot2. Ono što je možda malo više karakterističnije za Python, pošto znam obično svake godine studenti dosta budu, bar na master studijama, orijentisani ka Pythonu, nije toliko ova varijanta ggplot2 u Pythonu, odnosno ggpy, već pandas i plotnine, plotnine ili ne znam da li to dobro izgovaram, su Python paketi koji omogućavaju sličnu funkcionalnost. ggplot2 radi sa data frame-ovima i najčešće se kombinuje sa deep layer paketom. Ta dva paketa otprilike pokrivaju nekih 80% stvari koje možete da radite sa podacima u bilo kojoj oblasti, ne samo u biomedicinskom inženjerstvu, a pandas i plotnine su neki pandan koji je više odgovara radu u Pythonu, ali koji takođe imaju podatke koji su nalik data frame-ovima i funkcije koje donekle podsjećaju na ggplot. Ne morate da znate ove osnovne elemente samog ggplot grafika, ali pretpostavljam sad ste dovoljno slika videli da kad vidite ovakav grid na kraju svetlo sivi, koji je opet pozadinski, ali nam pruža dovoljno informacije o tome da možemo da se snađemo i da poredimo neke veličine. Pretpostavljam da ćete odmah prepoznati da se radi o ggplot2 paketu. Zašto sam stavila ovaj slajd? Zato što u momentu kada budete pravili vaše grafike, pogotovo kada to budete radili za projekte, jer ćemo na vežbama prolaziti kroz konkretnije stvari i to što radimo na vežbama i što vam pokazujem na predavanju će biti na ispitu iz ggplot2 paketa, ali kada budete radili projekat, niko vam neće dati specifična uputstva. Vi ste ti koji morate da donesete odluku kakav grafik ćete da koristite i koje elemente na grafiku ćete vi kontrolisati unutar ovog paketa. Prema tome, ovaj slajd nije loše da se na njega vratite, da biste znali šta se kako zove, recimo šta su minor breaks, labels, na šta se šta odnosi. Ono što je dobro i čemu vi ćete imati naravno pristup tokom izrade vaših projekata, to je da na internetu postoji veliki broj primjera. Kad god mi je potreban neki grafik, obično budem inspirisana nečim što vidim na internetu i onda potražim kako to može da se uradi u R-u i tu dobijem ideju kako da implementiramo ggplot2, a nekad čak i gotov kod nekog sličnog grafika, tako da bi trebalo da pretražujete na internetu vrlo obimno ako želite da napravite dobar grafik. Sad da vidimo konačno neke od primjera. Najjednostavniji primer jeste box plot.
Mi smo spominjali nešto oko funkcija verovatnoće i na ranijim predmetima. Boxplot je jedan od najsigurnijih grafika koje možete da nacrtate, a da uopšte ne morate ništa da znate o tim podacima. Vrlo je informativan, zato što vam pruža dovoljno informacija da steknete uvid u neke podatke. Ako se sećate onog ISVR paketa, u kome se nalazio TLC skup podataka, on ima i LANG skup podataka koji daje podatke o kapacitetu pluća ili na engleskom lung volume za nekih 18 ispitanika. Sad ono što je zanimljivo, kapacitet pluća je ovde računat za svakog ispitanika primjenom 3 metode i ovde možete da vidite zapreminu pluća kolika je u litrima. Kada se primeni metoda A za svih 18 ispitanika, B i metoda C. Ovo je klasična funkcija kao što je plot, tako i boxplot u samom R-u. Ono što je u R-u zgodno, ne znam da li primećujete ona linearna veza tilda, ne morate da kažete metod zarez volume, nego možete volume tilda metod. Da vidimo kako možete da uredite isti takav grafik u ggplot2 paketu. Vrednost grafika možete da dodelite nekoj promenljivoj. To je ono što sam rekla da grafik ima svoju klasu. Prva funkcija koju obavezno uvek pozivate je ggplot. Prvi parametar koji obavezno dajete ovoj funkciji su vaši podaci. Oni su smešteni u data frame-u dat. Nakon toga ide aesthetic. Sjetite se, ona estetika. Na x osi, to jest tačnije uvek da kažemo na apsisi, se nalazi metoda, na ordinati ili y osi se nalazi zapremina pluća, to jest kapacitet pluća. I pogledajte sada lejere koje dodajem, to je ono slojevi torte koju ste videli od malo pre. Dodajem prvo labs. Labs mi služi, ima više načina kako da dodajem oznake labela. To jest šta će pisati kao naziv jedne ose, druge ose i sam naslov, ali naravno mogu i to na druge načine da uradim. Ovo je jedan od načina. I nakon toga ja sam formirala samo grafik kao objekat. Nisam rekla šta da radi s mojim podacima. I ja taj objekat mogu da sačuvam na računaru u svojim globalnim promenljivima i da mu dodam plus geom donja crta boxplot. Ovo je vrlo konkretna funkcija i kada uradite ovu funkciju dobit ćete ovakav grafik. Po čemu se on razlikuje od ovog klasičnog grafika? Recimo ovaj klasični opterećuje linijama. Ne znam da li primećujete sad kad ih posmatrate ovako paralelno jedan pored drugog, ali ovaj ima okvir, što zaista ume da bude opterećujući na neki način, jer vi od tog okvira, kao da je taj okvir novi podatak, novi boxplot. Pogledajte ovde, pozadina je svetlo siva, ne smeta mi da vidim u prvom planu ono što mi je najvažnije, a u prvom planu mi je najvažnije da vidim boxplot. Takođe pogledajte šta ggplot takođe radi, to i ovde postoji, ali nije baš tako dobro urađeno. Debljina ove linije mi pokazuje koliko ispitanika zapravo se nalazi oko te medijane, što je ovde jako mali broj i kao što vidite medijana nije na sredini boxplota, a ovde je značajno veći broj. Ovde bismo mogli čak i da pričamo možda o nečemu što ima Gaussovu raspodelu ili liči na Gaussovu raspodelu. Ok, šta je sledeće što možete da uradite? Ne savjetujem da kombinujete ove dve funkcije iz prostog razloga, mi ovde nismo imali outliere, ali outlieri na boxplotu se dodaju kao tačke izvan boxplotova. Mi ih sad nemamo, pa sam ja malo zloupotrebila tu situaciju i dodala sledeće. Sećate se onog P koje smo kreirali kao grafik, mogu da mu dodam plus geom boxplot, a mogla sam to da snimim i u novu promenljivu G i da kažem G plus geom point i on dodaje sloj. Znači na moj definisan grafik je dodao boxplot i onda sa ovim plus sam dodala i geom point. I ono što vi možete da vidite, ovde su neki pojedinačni ispitanici koji su nacrtani preko samog boxplota. Takođe, mogu sada da kombinujem, pošto imam P, mogu da se igram, mogu da crtam moje tačke, a mogu da dodam i geom violin. Ja se izvinjam, izgleda ih je ukupno 18, pa po 3 metode, moguće da je bilo 6 ispitanika, samo da proverimo, 2, 4, da, 6 ispitanika puta 3 metode, 18 merenja, ja se izvinjavam, moja greška.
violin plot šta radi? Violin plot vam crta nešto nalik box plotu. Vidite koliko slično izgledaju. Međutim, ono što dodaje po ivicama, zato se i zove violin plot, to je funkcija gustine verovatnoće. I sećate se malo pre kad sam rekla, vidite kako je ovde medijana na sredini bila bi slična kao srednja vrednost i gomilaju se ove vrednosti oko neke, nalik Gaussovoj raspodeli. Pogledajte koliko ovde liči više nego ove druge funkcije gustine verovatnoće koje su gotovo jako čudno izgledaju kod violin plota. I ovo je recimo jedan od grafika gde opet možete vizualno da proverite da li postoji Gaussova raspodela. Videli smo kako se to radi pomoću kuku plota na prethodnim časovima, a sad imate priliku da vidite kako se to radi na neki drugi način. Histogram ste već imali priliku da vidite na prošlom predavanju kada smo pričali o modelu MG signala. Ja sam ovde ponovo nacrtala histogram realnog MG signala snimljenog i ako se sećate, taj histogram ima, da kažem, ovaj jedan deo nekako tup, nema baš oblik Gaussovog zvona i ako se sećate razlog tome je, liči na Gaussovo zvono, ali ima malo ovaj vrh tuplji, znači nije onako zaoštren kao kod samog zvona, zato što predstavlja zbir dve Gaussove raspodele tokom kontrakcije mišića i tokom relaksacije mišića. Opet primetite, sad ovo što vidite svetlo sivo, ako vidite isto što i ja, to je samo zbog slike, ne bi trebalo da je tako u originalu ili možda moja rezolucija nije baš idealna na ovom grafiku, ali primetite opet koliko me ovde ova oznaka osa opterećuje u odnosu ovde gde je baš kada pogledam grafik u prvom planu je sam histogram. Ono na što možda nije loše da obratite pažnju, to je da ovaj histogram ima bin width. Nema koliko binova treba da imamo, što je koren iz n, jel te broja podataka plus 1, već ima baš bin width. Kako dobijate bin width? Pa peak to peak vrednost MG signala, razlika između minimuma i maksimuma, to su ove krajnje tačke koje se nalaze na histogramu, podelite sa ovim brojem koren iz n plus 1 i dobit ćete bin width. Ja sam ovde ukucala vrednost jer sam to već dobila na samom računaru. Kako crtamo histogram? Setite se opet, ggplot, dajemo mu podatke koji su data frame, aesthetics, on će frekvenciju sam da izračuna, to mu ja ne dajem kao podatak, kažem samo da je na x osi, to je na CCMG i pazite ovo, malo pre smo dodavali ose drugačije, sećate se, pomoću labs funkcije, ali mislim da je ovo mnogo intuitivnije za vas. Dodajemo lejere, slojeve, sa ovim plus i kažemo ggtitle, damo naslov xlab, ylab kao label, naziv labele, odnosno naziv ose. Nakon toga mogu da snimim novu promenljivu GR1 koja je ovaj grafik plus geom histogram, kome ne kažem koji su podaci u pitanju zato što je to sve već sadržano u ovoj promenljivoj i gde samo kažem koliki je bin width i eventualno color i fill. U smislu koje boje crne i hoću da budu prazni ovi binovi, da bude bela boja unutra. I na kraju takođe ono što mogu da radim sa ovom promenljivom grafik, mogu da je štampam. Print.gr će vam dati grafiku odgovarajućoj kartici na RStudio. Ovo je samo da primetite da sam ja mogla da nacrtam histogram, ali na tom histogramu sam onda mogla da dodam plus geom density. Takođe, aesthetics i morala sam da dodam aesthetics u histogramu u ovom slučaju, zato što sam htjela verovatnoću da nacrtam i verovatnoća se dodaje na ovaj način, a onda dodajem geom density. Alfa, ako se sećate, služi za to da bude providna ova boja, ova koralna boja. Mislim da je u pitanju, možete da dajete i heksadecimalnu šifru, a možete i da kažete naziv boje koju želite da se prikaže. Pošto smo ovaj histogram imali na prethodnom predavanju, ovo je samo da sad uđemo u suštinu koda, da vam bude jasno kako možete sami da ga napravite, što ćete imati za zadatak na vežbama. Inače, možda niste znali, koristite Pearsonov koeficijent korelacije, ali možda niste znali da je matematičar Karl Pearson, koji se i bavio biostatistikom, nacrtao prvi histogram. Histogram naravno ne nosi njegovo ime, ali neki drugi elementi, da kažem, statistike nose njegov naziv. Sad stigli smo do nečeg što je zanimljivo.
a to je bar dijagram i što je dosta kritikovano, vratit ćemo se kasnije na tu kritiku bar dijagrama. Recimo, zamislite da za svakog subjekta, kojih imamo ovde 6, želim da saberem. Ne znam zašto bih to uradila, ali ja sam to ovde uradila da vam pokažem kakvi sve načini postoje da prikazujemo podatke. Ovde nema puno smisla sabirati kapacitet pluća dobijen sa 3 metode, A, B i C, ali u nekim situacijama će možda imati smisla. I pogledajte što ja mogu da uradim. Mogu da kažem da saberem ovaj kapacitet pluća, zapremina A plus B plus C, i da predstavim različite subjekte ovde, a mogu isto tako da kažem da će mi se, da ću sve ove zapremine koje potiču od metode A, B i C, da će biti predstavljene različitim bojama. To je recimo vrlo interesantno, zato što opet imate dvodimenzioni grafik koji ovde prikazuje, da kažem, neku 2 dimenzije, 2 informacije, a kada dodamo boju dodajemo isključivo da bismo uneli 3. dimenziju. Zašto vam ovo pričam? Zato što nije dobro da recimo radite nešto što vrlo često viđam i kod ozbiljnih analitičara i biomedicinskih inženjera, da naprave ovakav bar graf i onda da uzmu da svaki oboje različitom bojom. To je potpuno bespotrebno, zato što meni već ovde dole piše ID subjekta. Kada ovde ne bi pisao ID subjekta, onda bi bilo u redu da ovde stavim neku legendu koja će da kaže od 1 do 6 i da mi da različite boje. Ovde imate kako možete da napravite ove grafike. Sad ono što je zanimljivo, malo pre sam rekla, za bar grafove je uvek dobro da poredimo dužine, jer onda možemo na jednostavniji način da poredimo nekakav rezultat i način da to uradite layer koji to radi, to je sloj u ggplotu, je coord flip. Znači samo stavite plus, funkcija coord flip i dobit ćete grafik kao na ovoj slici. Sad, pošto ovde imamo 3 metode, logično bi bilo ne da ih sabiramo, već da nađemo srednju vrednost i standardnu devijaciju za sve ispitanike primjenom te 3 metode. Zašto bismo poredili ove metode? Pa recimo poredili bismo ih iz razloga što neka metoda može da daje lažno velike zapremine pluća, kapacitete pluća, a neka može da daje lažno manje, pa da vidimo čisto da li postoje neke razlike u metodama, jer ih mi inicijalno ne očekujemo. Svaki ispitanik ima svoj kapacitet pluća i sve metode bi trebalo da daju sličan rezultat. Što ovde nije situacija i ovi podaci su zato i ugrađeni u onom paketu da bi se koristili za različito pokazivanja šta sve možete da očekujete u realnosti. Sad, ono što je nepravilan način, iako sam ja ovde dodala legendu, to je ovaj način levo, jer setite se na jednoj osi, već imam podatak A, B i C i ovo što sam dobila u bojama nije dobro. Ovaj drugi način gde su svi barovi prikazani istom bojom je dobar, s tim što je ovo suludo trošenje žute boje. Svaki dizajner će vam reći, ako ne znate koju boju da iskoristite na vašem grafiku, prvo probajte da ga uradite crno-belo. Ako ne ide crno-belo, probajte nijanse sive, ako ni to ne ide, tek onda krenite u razmatranje korišćenja neke boje. Naravno, ono što ne bi bilo dobro ovde da uradite, to je da umesto ove žute iskoristite crnu, jer vam se onda neće videti ova standardna devijacija. Međutim, iz nekog razloga, pošto su one simetrične u odnosu na srednju vrednost, možete da se opredelite i da pokažete samo jedan deo ove standardne devijacije. Šta nedostaje u prikazu ovog grafika? Prvo, nedostaje jedinica na ovoj osi gde je volum, je li tako? Nedostaju litri i nedostaje onaj coord flip, rotacija koordinata, da bismo poredili dužinu, a ne visinu ovih error barova. Ono što morate da znate, iako radimo sa data frame podacima, iako ggplot može da vrši različite transformacije tih podataka, da biste na nekim elementima, recimo na svim ispitanicima koji pripadaju grupi A, našli srednju vrednost i standardnu devijaciju, pa grupi B i grupi C i tako dalje, morate da uradite određenu transformaciju vaših podataka po potrebi da kreirate novi data frame. Ja ću samo kratko proći kroz ovaj kod, pošto
pretpostavljam taj deo ste već savladali. Kao što vidite, ovde se koristi pipeline, što znači da je iskorišćen deep layer paket i koriste se karakteristične funkcije filter, select, unlist. Znači, filtriram podatke po metodi, biram volume, pošto tamo ima više podataka, radim unlist da bih mogla da primenim srednju vrednost i standardnu devijaciju. Onda kreiram listu. Ne morate ovako da radite. Ja iz nekog razloga sam zaključila da mi je uvek lakše da kreiram listu, da ubacim u listu šta želim jer ona koristi isto ovaj dolar znak i da kasnije tu listu pretvorim u data frame primenom data frame funkcije. Vi možete u startu raditi sa data frame-om, neće biti nikakva greška i dodajem metodu. I tek onda crtam one grafike na ona dva načina koje ste imali priliku malo pre da vidite. E sad, error bar je prilično kritikovan i postoji čak i otvoreno pismo profesora sa Harvard univerziteta naučnim časopisima da ukinu korišćenje, on ga zove dynamite plot, zato što na ovaj način kada prikažete samo na jednom kraju standardnu devijaciju, on zapravo i predstavlja, liči na dinamit ili na neki dynamite plot. Zašto? Ovo je baš grafik sa njegovog bloga koji trenutno iz nekog razloga nije aktivan, ali ako ukucate naziv ovog bloga dobit ćete razne druge članke koji su o tome već pisali dok se blog ponovo ne aktivira. To je razlog zašto sam ostavila ovaj link jer ja mislim da je to samo privremeno neaktivan. Pogledajte šta vi možete na osnovu ovih podataka da zaključite. Možemo da zaključimo da controls, znači ako su ovo cases neki pacijenti, a ovo su recimo zdravi ispitanici, da nekakvu outcome ili meru koju smo dobili kao rezultat naše analize je veća kod pacijenata. Međutim, kada pogledate pojedinačne tačke, gde on recimo pored box plotova zagovara da prikazujemo i pojedinačne tačke i pogledajte kako on to ovde radi pametno. Tačke su mu najvažnije, one su crne boje i one odmah upadnu u oči kada posmatrate ovaj grafik. Box plotovi su manje važni, ali pružaju neku, da kažem, okvirnu informaciju, on ih je stavio svetlo sivim. Šta jedino na ovom grafiku smeta? Pa smeta i ove linije okolo. Kad bi bilo bez tih linija ili kad bi one bile još svetlije, kao što je svetle boje grid, svetlo sive, onda bi ovaj grafik bio idealan. Šta ovaj grafik pokazuje? Da osim kod 3 ispitanika, ovde nema neke značajne razlike između controls i cases, što vi sa srednjom vrednošću i standardnom devijacijom uopšte ne možete da vidite kako treba. Tako da to je recimo jedna od stvari na koju bi trebalo posebno obratiti pažnju. Ja ću se kasnije vratiti na neke linkove da vam pokažem još par stvari vezano za vizualizaciju, ali ovo je bilo samo da vas podsjetim da dynamite plot nije zgodno koristiti. U vizualizaciji, pošto ona predstavlja delimično i umetnost, nije tako jasno definisano kao u našoj inženjerskoj praksi šta treba u kojoj situaciji raditi. Uglavnom postoje smernice. Možete da krenete i od negativnih primjera. Ima puno blogova na internetu i uglavnom su univerzitetski profesori ti koji su pravili te blogove sa primjerima loših grafika ili dobrih grafika. Negde se radi i o dobrim analitičarima. Postoji čak i udruženje za vizualizaciju podataka. Članstvo je besplatno, pa ako budete želeli da stalno primate njihov newsletter, novine ili da budete pozivani na različite sastanke, možete i da se učlanite. I takođe, profesor emeritus Edward Tufte je napisao veliki broj knjiga koje svuda u svetu ljudi koji se bave analitikom podataka i dobrom reprezentacijom podataka vrlo cene. Tako da je recimo jedna takođe od mojih preporuka ako budete želeli van onoga što radimo na ovom kursu, da se bavite dizajnom, da razumete i ne samo za vizualizaciju, nego i za korisnički interfejs kako se radi i to su ove moje preporuke. E sad, da se vratimo na ggplot 2 paket, da bi stigli da završimo sve danas. Estetika koju sam spominjala se odnosi na sve vidljivo na vašem grafiku. Sećate se ono AS stavljam šta je na kojoj osi, onda unutar AS-a mogu da kažem šta su boje. Geom funkcija obuhvata podskup estetskih elemenata i videli ste malo pre geom donja crta box plot, geom donja crta line, geom donja crta point. Moj vam je savjet da se igrate sa ovim zato što
a radi autofill, kada uradite geom donja crta, on će vam dati padajuću listu koje sve funkcije postoje, pa možete i različite da isprobavate. I nemojte da zaboravite, mi možemo sloj na sloj da dodajemo, jedan grafik preko drugog, vrlo jednostavno dodavanjem onog plusa na već postojeći formiran objekat koji je tipa grafik. Sad, pored ovih grafika koji su opšti, koji se ne koriste samo za biomedicinske podatke, nego i za analitiku, postoje i specijalizovani grafici, posebno oni koji se koriste u biomedicinskom inženjerstvu, kao što je spektrogram. Za spektrogram postoji jednostavna spekgram funkcija. Međutim, ono koje nije deo ggplot paketa, i ovde možete da vidite za MG signal naravno sa boljom vremenskom i lošijom vremenskom, a boljom frekvencijskom rezolucijom MG signale. Recimo sa ovom boljom frekvencijskom ovde se vidi jasno 50 Hz, ovde se ne vidi tako jasno, ali ovde se bolje vidi početak i kraj mišićne kontrakcije. Ono što je problem u AR-u, on nije prvobitno nastao za obradu biomedicinskih podataka i kada je davno pravljena spekgram funkcija, zaboravili su da stave color bar. Tako da ako želite da dodate color bar, posebna funkcija je napravljena, pošto je AR slobodan paket i dostupna na ovom Colby Imaging Wiki sajtu. Njen kod vam je otvoren i onda u svaki spektrogram možete da napravite color bar za boje koje želite da dobijete. Jedna stvar koju sam želela malo da vam pokažem na ovom grafiku, recimo podrazumeva nam šema boja, da tako kažemo, ili senki, odlično funkcioniše za spektrograme i vrlo su uočljivi. Međutim, da biste još više istakli neke razlike, sad zavisi šta je cilj vašeg spektrograma, moj vam je savjet da koristite dobre kontraste. Ja sam ovde, crvena i plava nisu dobri kontrasti, ali sam ja znala da će veći deo biti žuta, pa recimo te dve boje predstavljaju dobar kontrast. Dobar kontrast su roze i zelena. Ovo je neki grafik još od ranije koji smo pravili, pa smo išli na onu varijantu klasične jet color skale od crvene do plave, ali recimo kad biste išli od žute do zelene ili od onih svih kontrastnih boja u spektru, možete da dobijete značajno bolji spektrogram. Vi te boje inače sami možete da definišete unutar svih tih funkcija, što možete i ovde da vidite kako se radi. Pored spekgram, takođe za spektrograme možete da koristite image funkciju. Ja neću detaljnije prolaziti kroz ovaj kod, to ću ostaviti vama, ali krajnje je jednostavan. Ako ste se dosad snašli sa brzom Fourijerovom transformacijom, verujem da ćete se snaći i sa ovim. Ovaj slajd predstavlja podsjetnik za rezoluciju i princip neodređenosti. Spektrogram je inače u mnogim rokovima bio jedan od obaveznih zadataka gde, ako se sećate, jako važno da uvek nacrtate dva spektrograma, tako da možete da kombinujete različitu vremensku i frekvencijsku rezoluciju. Ono na što bih vas podsjetila na ovom mestu je takođe greška koju prave, nažalost, i mnogi naučnici, a to je da spektrogram analiziraju na način kao što se radi u obradi slike. Spektrogram nije slika i spektrogram vam je već uništio deo informacije na signalu. On vam je pokvario vašu originalnu frekvencijsku i vašu originalnu vremensku rezoluciju. I spektrogram isključivo možete da koristite za vizualizaciju podataka. On ne služi da iz njega dobijate konkretnu informaciju ili je to vrlo pogrešno na način zato što ste vi tu informaciju već smanjili, a mogli ste na neki drugi način da ga iskoristite. Ja sam vas ovde podsjetila na princip neodređenosti, kako biramo vremensku i frekvencijsku rezoluciju, a svakako u praksi razmišljajte o signalu, razmišljajte o tome kakav je njegov frekvencijski sadržaj i na osnovu toga odaberite više prozora, bar dva, i obično ih prikazujte u paru. To je negde moj savjet, da se vidi i sa jednom i sa drugom rezolucijom, jer onda bolje mogu da se očitaju frekvencijske i vremenske skale, kao na slici koju sam ja malo pre prikazala. Pored spektrograma postoje i drugi 2D prikazi signala, ali pošto nam je ponestalo vremena, ja ću ovaj deo prezentacije da ostavim za posle praznika. Ono što bih samo kratko u minut ili dva iskoristila da vam pokažem,
a što možete da pogledate pa ćemo zajedno na sledećem predavanju da protumačimo. Kada odete u ovaj deo materijala na sajtu, postoji deo dodatnih materijala i ovde se nalaze recimo drugi i treći link veoma zanimljivi, posebno ovaj treći sa dobrim i lošim praksama vizualizacije podataka, a ovaj drugi link je vrlo interesantan zato što u njemu postoje različite lažne korelacije, možemo ih i zajedno pogledati na sledećem času, vrlo su zanimljive.